Dobar dan svima. Gospodine Orliću, kako ste danas? Jedno pitanje za vas. Šta tačno osjećate kad kršite Poslovnik? Primetio sam da beskrajno uživate u tome. Da ovde ljude kinjite, da kršite ono zbog čega ste ovde. Znate ko vas pozdravio? Rudari iz Resavice. To su oni kojima ste zabranili da naprave konferenciju za medije ovde u holu Narodne skupštine. Znate ko vas još pozdravio? Profesor Vladan Đurđević. I njemu ste zabranili da ovde dođe da se obrati novinarima na dan zagađenja vazduha, to jest čistog vazduha, kad je Beograd bio najzagađeniji grad. Znate ko vas još pozdravio? Ja vas gledam, gospodine Orliću, gledajte vi mene. A dobro, nećete, okej. Profesor Ratko Ristić, prorektor Univerziteta u Beogradu. Njemu ste onemogućili da govori u Loznici kad ste prekinuli direktan prenos Odbora za zaštitu životne sredine. I dalje vas posmatram, gospodine Orliću. Vas gledam, da. Ja vas pitam zašto to radite? Ko ste vi da narodnim predstavnicima onemogućavate da kažu ovde što imaju da kažu? Šta je frka? Zar vi mislite stvarno da ćemo mi mirno da gledamo kako vi nas ovde sve maltretirate i zlostavljate? Molim za malo tišine u atmosferi. Sledeća stvar. Gde je nestalo 38.000 potpisa građana Srbije koji traže od vas, to jest traže od države koju vi kao predstavljate, da se ovde na dnevni red stavi tema o trajnoj zabrani eksploatacije litijuma i bora? Gde su kutije sa potpisima, gospodine Orliću? Kad odemo na pisarnicu, kažu pa kod Orlića u kabinetu. Ja zovem Milimira, Milimire, aj pogledaj, molim te, kod Orlića ima nekih kutija. Pa onda kažu, pogledajte u RIK-u. Pa ja zovem RIK, pa zovem sekretara vašeg. Pa gde su nestali potpisi 38.000 građana? Pa znate šta, gospodine Orliću? Tih 38.000 građana će doći ovde da vas pitaju, pa gde su naši potpisi? Ko ste vi da kršite zakon? Hoćemo dalje. Pitanje za vas. Rudari iz Resavice imaju nameru da snime jedan spot ovde. Pošto vidim da je Skupština otvorena za raznorazne voditeljke, kulturne radnice, najvišeg ranga, govorimo o Jovani Jeremić, koja očigledno devojku čeka Holivud, to je svima jasno. Dakle, ja ću ovde dovedem rudare, dovešću ih da snimimo jedan spot sa temom koliko ti rudari primaju platu. I sad pitam ja vas, po kom to zakonu je dozvoljeno voditeljkama sa Pinka da ovde snimaju spotove, a vi branite ljudima, profesorima, rudarima, seljacima, poljoprivrednicima da ovde kažu šta imaju da kažu? Koji ste vi car, gospodine Orliću? Vrlo ste jaki na tom dugmetu. Gledate me, jel? A kad vas pitam što ste ukinuli prenos, znate da ste dužni po Zakonu o Skupštini da vršite direktan prenos svakog odbora koji se ovde dešava. I šta sad, vi ćete nama kao da ukidate prenose, vi ćete nama da zabranjujete da ovde govorimo? Pa nećete, gospodine Orliću. I budite sigurni, sledeći put, ima nas dovoljno ovde kolega iz opozicije, i pozivam sve kolege iz opozicije, da sledeći put uradimo to što ćemo da uradimo, to će biti mala tajna za vas, a vidite šta ćemo da uradimo. Sednica, samo se vi smejte, ne su nas nošljivi. Mi imamo načina da se izborimo za svoja prava, nećete se više iživljavati nad narodnim poslanicima
Pozdravljam sve i pozivam sve unapred kolege da uradimo ono što smo se dogovorili. Imaćete prilike da vidite kako izgleda ujedinjena opozicija. Hvala lepo.